voda se može koristiti za piće. Određeni parametri te vode koja je uzorkovana odudaraju od inače strogih standarda pravilnika Ministarstva zdravlja, ali nisu štetna za zdravlje. Koji su to parametri? Čega ima više nego što je dozvoljeno? Pretpostavljam da su prekoračene granične vrednosti. Prekoračene su granične vrednosti određenih parametara. Tu je prekoračena koncentracija, recimo, arsena. Dozvoljena količina je 0,01 mg na litar u vodovodnoj mreži, odnosno za mesto uzorkovanja mi smo dobili koncentraciju arsena 0,02 i to je povećanje u odnosu na standard, koji standard je, naglašavam, izuzetno strog i praktično isti je sa standardom Evropske unije. Ova koncentracija nije akutno toksična, može praviti problem ako se dugoročno koristi voda za piće koja sadrži povećanu koncentraciju arsena. Koliko dugoročno, ako možete malo preciznije nam kažete, i u kom smislu može da napravi zdravstveni problem? Više desetina godina i to su određene hronične bolesti koje se mogu pojaviti. Međutim, moram naglasiti da ovaj deo Banata, ne samo severni deo, nego i srednji Banat je područje isto kao i južni deo Mađarske. Taj vodonosni sloj sadrži više arsena nego što su standardni. I recimo prilikom pristupa Evropskoj zajednici Mađarske dato je 5 godina da se prilagode određeni parametri evropskim standardima, znači nije se išlo odmah recimo na zabranu korišćenja vode, nego se dalo vremena, jer to su dosta složene tehnologije, da se voda, što se tiče konkretno arsena, dearsenifikuje. Osim arsena, da li je još ima nekih elemenata gde su prekoračene granične vrednosti? Ima još, malo je više koncentracija natrijuma, tu je 50 mg na litar, znači to je natrijum, jedan element, sastavni deo je i kuminske soli, i tu je još povećana koncentracija neznatno ortofosfata. Kakva štetnost može da bude od toga? Akutno, znači ta voda sada ne može naškoditi zdravlju, mislim, nikako. To je voda koja inače sličnog sadržaja bila i prilikom ranijih merenja. Tu se jedino koncentracija arsena menjala, bila je nešto niža, sad je nešto viša i to ćemo mi kontrolisati. Sljedeće aktivnosti su nam na sistemsko rešenje vodosnabdevanja regiona i severnog Banata i srednjeg Banata, recimo Zrenjanin, gde se već zbog povećanog koncentracije arsena pre oko 5 godina zabranila, odnosno nije preporučila voda za piće, je u fazi završetka rešavanja tog problema i tako ćemo uraditi u području Kikinde, s tim da ćemo još vršiti dodatne analize. Mi ćemo svakako ponoviti ova merenja, ponovit ćemo merenja i po bunarima, da li postoji bunar koji daje tu povećanu koncentraciju, i sa isključenjem to možda se smanji, ali svakako to je povećana koncentracija, ali nije štetna po zdravlje. Bile su neke priče da se pojavljuju bromidi, da li ima nešto od toga? Za bromid ja nemam izveštaj ovde ispred mene, tako da to ja ne vidim. Ja mislim da će se uzorci uzeti tokom sledeće nedelje. Mi smo inače ove parametre dali na ekspertizu Institutu za javno zdravlje Vojvodine i očekujemo mišljenje i po pitanju štetnosti za zdravlje ove vode koja je uzorkovana. Oni su već predložili, znači taj centar za higijenu Instituta za javno zdravlje Vojvodine, da mi ponovimo uzorkovanje i iz vodovoda i po bunarima, i onda ćemo dobiti sredinom sledeće nedelje i njihovo mišljenje.
da se možemo čuti u vezi toga. Dakle, za sada nema razloga da sanitarna inspekcija reaguje, da proglasi vodu tehničkom vodom ili da zabrani upotrebu za piće. Da li ima razloga? Po sadašnjem zakonu, kažem vam, s obzirom da prekoračuje parametre, a zakoni su jako strogi. I ja mislim da će se tu i praktično ta uredba menjati i da će se ublažiti, odnosno da će se ići s istim sistemom kao što je recimo u susednoj Mađarskoj, jer očito se radi o najvjerojatno istom vodonosnom sloju, da će se dati određeni vremenski rok kada se mora prilagoditi ovom strogom standardu koji je inače, kažem vam, isto kao u Evropskoj zajednici. Za sad se neće preduzimati, znači ako mislite da li ćemo mi doneti odluku da se voda proglasi neupotrebljivom za piće, to ne. Dok mi ne potvrdimo ove parametre, godinama praktično se tu kreće da na gornjoj granici, da nešto pređe gornju granicu, recimo koncentracija arsena. Dobro, znači ja mogu da vas pozovem možda sledeće nedelje, ako budete imali neke nove informacije iz Instituta za javno zdravlje i ako među vremenu budu neke novi rezultati. Ja očekujem, možete direktno zvati. Dobro. Ja očekujem prve rezultate Instituta za javno zdravlje Vojvodine u sredu, da ćemo dobiti, znači, eksperata koji se bave problematikom vode. Hvala vam mnogo. Molim. Hvala vam, prijetno. Doviđenja. Doviđenja.